Vojislav Miljković iz Starih Banovaca je pre više od 10 godina uvrstio uljanu repicu u plodored i od tada je neprestano gaji. Prošle godine je imao rekordan prinos oko 3,5 tone, ali s druge strane bio je problem oko plasmana i cene, koja je sa prvobitnih 700-800 pala na 500 evra, zbog čega su neki proizvođači odustali i ove godine primetno je u ataru manje za oko 20% površina pod uljanom repicom. Lično je zadovoljan stanjem uljarice, ali zabrinut zbog otkupne cene. Sad se neka cena fluktuira oko 350 do 400 evra, što je trenutno ispod proizvođačke cene. Znači, cena ne obećava ništa posebno. Neka cena isplativa na ovakav rod, što obećava ovakav rod, na neki 500 evra, mislim da bi mogli proizvođači da onako blago zarade i da budu zadovoljni. Trenutnom situacijom bi bili prezadovoljni na neki 500 evra, ali trenutno od 350-400 pričamo o 100 evra razlike, 150. Znači da je jako slaba cena. Mi na 400 evra ne možemo da uklopimo našu proizvodnju. Uljana repica je zahtevna kao usev od predsetvene pripreme, prihrane i zaštite do početka cvetanja. Biljke su trenutno u punom cvetu i u dobroj kondiciji, po porastu, potencijalu rodnosti i zdravstvenom stanju. Kad počne da cvete, kad počne da oprašuje pčele i ostalo, mi smo završili. Sad samo kako će vreme da posluži, da li će se pojaviti još neki insekti ili ne, ali sami vidite da je ovde nemoguće i ući i odraditi nešto. Ako i radite nešto, morate da sačekate totalno precvetavanje da ne bi ugrozili polinatore, insekte. Nema ovde mnogo, vidite, ove godine na većini mesta ovako zdravo, mislim, lišće je potpuno zdravo i ovo će da izgura ove situacije, mislim, do žetve sasvim solidno. Vremenske prilike pogoduju razvoju uljane repice, kažu stručnjaci, a proizvođači, koje raduje obećavajući prinos, najviše brine niska cena i plasman zrna, jer do sada su najviše radili za izvoz, a sada se nadaju da će i domaće uljare početi da je prerađuju. Očekuje se produženo cvetanje s obzirom na to da je sklop zasada zdrav i gust i moguće je da će se žetva uljane repice obavljati tek u julu.